Danas će nam se sa ove govornice obratiti ljudi koji su personifikacija naše političke borbe. U ime domaćina opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije govorit će predsednik opštinskog odbora i član izvršnog odbora Socijalističke partije Srbije, gospodin Petar Petrović. Poštovani predsedniče i budući premijer Ivica Dačiću, poštovani predsedniče Jedinstvene Srbije Dragane Markoviću, poštovani predsedniče Udruženja Naša Drina Igore Baronoviću, poštovani gosti, dragi sugrađani. Kao i do sada, izbori vršioca javnih poslova koji su pred nama u značajnoj meri mogu uticati na kvalitet života svakog od nas. Toga treba da budemo svesni i da prihvatimo posledice svog izbora ili neizbora. Niti je sve jedno, niti smo svi isti. Na političkoj sceni Srbije izmenjali su se svi akteri. Mogli ste sve da nas vidite i ocenite. Kako delujemo vlasti, kako u opoziciji, kako smo na vlast dolazili, kako opstajali. Koliko smo dosledni, koliko časni, koliko zaista znamo i umemo. Za sve ovo vreme mi smo pokazali jedinstvenu doslednost u svojim uverenjima, snagu da držimo organizaciju u sramnom vremenu progona, linča i satanizacije, mudrost opstanka i ponovnog povratka u politički život, kao i spremnost na saradnju i pouzdanost u odnosima. Očuvali smo sopstvenu političku čast, pokazali da rešenje vlasti nije samo sebi cilj, snagu delovanja zasnivali na snazi argumenata, a ne na broju preletača. Delovali promišljeno i odgovorno, počinjavajući se opštem interesu svih građana. Verujemo da posle svih dosadašnjih iskustava razumemo da je politika pre svega praktično umeće vođenja javnih poslova u opštem interesu, te da izborno opredeljenje treba zasnivati na racionalnoj oceni kvaliteta i domena kandidata, a ne povođenjem za praznim parolama za koji se kriju površnost i proizvoljnost. Zato mi, socijalisti, nudimo svoje znanje, iskustvo i politički instinkt, a vaše poverenje doživjet ćemo kao obavezu da istrajemo na uređenju i razvoju naše zajednice po meri svakog čoveka. Do pobede!